Mnogi od nas teže povratku korenima i pravim vrednostima. Trend etno sela ne jenjava, naprotiv, sve ih je više. Ali i onih koji gradsku vrevu rado menjaju za trenutke provedene u ovakvom ambijentu. Domaća srpska hrana, vajati iz prošlih vekova, ali i spa centar, samo su neki od elemenata odmora u kojima možete uživati u ovim popularnim odmaralištima. Jedno od njih je i Srpsko Andrejevo selo. Nastalo je kao porodična oaza mira i mesto na kome bi svi članovi ovog domaćinstva provodili zajedničke trenutke. Krenuli smo od ovog objekta da se sada nalazimo. Pre tačno otprilike nekih 7 godina smo mi započeli ovu priču, tako je krenuo taj Letnjikovac. Od Letnjikovca smo mi napravili bar, pa bazen, pa sve onda ostalo. Šta sve nudite? Pored tradicionalne kuhinje koju mi spremamo i tih tradicionalnih jela pravi srpskih, imaju sobe to je tačnije vajate iz 19. veka gde oni mogu da borave. Pored toga imamo i mini spa centar sa saunom i džekuzijem. Deo za decu sa igralištem. A opet, pored toga organizujemo i proslave što se tiče svadbe, rođendana, krštenja i svega ostalo. Spajamo tradiciju i moderno. U bašti Andrejevog sela, kada vremenske prilike dozvoljavaju, može da uživa i do 200 ljudi, a u zatvorenom delu restorana ima mesta za 180 gostiju. Za one koji žele da prenoće, na raspolaganju je čak 30 soba i apartmana. Enterijer je veoma zanimljiv, pa nas je zanimalo odakle su nabavili sve predmete koji krase ovo selo. Skupljanje traje pa sigurno nekih 10 godina, od kako smo skupljali iz cele Srbije, a opet prvenstveno plasiramo južnu i centralnu Srbiju. U isto vreme ste i daleko od Beograda, a i u samom Beogradu. Pa ne bi se složio sa vama, ja bih pre rekao da smo jako blizu Beograda jer pripadamo Beogradu, a opet nepunih 10 km od Terazije ili ti centra Beograda. Zimski restoran nam je sad krenuo u funkciju. Što se tiče novogodišnjeg programa, pevaće nam Vanesa Šokčić. Tako da već imamo 90% popunjenog kapaciteta soba za taj dan, a opet pored toga i ostale novogodišnje praznike. Šta sve u toku jednog dana ljudi mogu da koriste od vaših sadržaja? Pored, prenoćišta, on ima pravi srpski doručak. Pored doručka kafu pije iz firdžana, kao što se nekada pilo još u doba Turaka. Deo za decu koji imamo organizovan, da opet roditelji mogu da na miru uživaju i borave u našim objektima. Imamo, taj mini spa centar, pored toga tu srpsku tradicionalnu kuhinju, gde oni mogu da uživaju toku čitavog dana. Pun dan i jedan zaista odličan odmor na selu. Etno selo je dobilo naziv po dečaku Andreju, koji je rođen u vreme kada je ovaj posao počinjao svoj život. Andrej sada ima 7 godina, a kako raste on, raste i selo i čitav porodični posao. Pa u Srpsko Andrejevo selo danas dolaze gosti sa svih strana sveta i bivše Jugoslavije.